Stefan je personalni trener, rođen je u Australiji gde je počeo ozbiljnu sportsku karijeru. Jovana je iz Bogatića i radi za jednu firmu. Slučajni susret je uticao da prorade leptirići u stomaku i nakon kratkog zabavljanja shvate da su rođeni jedno za drugo. Ljubav je, ne mogu ti planiraš to u život, to samo dođe sumirno, tako? Igrao sam u Australiju, jeste za naš srpski klub, jeste priđe da uvek je svaki drugi utakmice, sve to, ali nije to to. Šta imam ovo za Jovana, to je nešto posebno i to nije samo moje dvojke i moja žena, to je moja drugarica i moj drugar i to je najbitno u životu. Kad je ljubav u pitanju, vi ne kalkulišete, ne postavljate apsolutno nikakve uslove, ne dvoumite se. Jednostavno, ako vam naiđe osoba i ako imate tu sreću u životu da nađete nekoga ko je vama sličan, bez obzira gde je odrastao, kako je vaspitan, na koji način razmišlja, onda tu ne postoje kalkulacije. Stefanova porodica drži do tradicije i običaja. Oduvek je želeo devojku iz čestite porodice. Zahvalan je Bogu što je sreo Jovanu, koja ga upoznaje sa našom zemljom i načinom života. Moj plan prvo da, da imam porodicu ovde u Srbiji, to broj jedan. Bez porodica, bez to familija, ti moraš imati to prvo, da imaš zbog čega ti radiš i zbog čega ti živiš. A drugi je ozbiljno. Je za moj teretana, za moj obučno biznes, hoće to da, da širim i sve to, ali prvo mesto je moja familija i za moj žena Jovana. Jeste ovo za njega svakako novina, ali opet s druge strane lakše je u dvoje. Da, naravno, tu sam svakako da mu apsolutno sve nedoumice pojasnim, zajedno svaki problem, svaku stvar rešavamo, mada on je neko ko je opet odrastao u takvoj porodici gde se gde je mnogo toga vezano i za našu zemlju i način života od malih nogu je naučen, tako da samo to prilagođavanje ide u suštini jako dobro i brzo. Sportista nastavlja sa treninzima u Srbiji. Okupio je dobru ekipu oko sebe na koju prenosi stečeno znanje. Jovana veruje u sudbinu i poručuje devojkama koje tragaju za ljubavlju. Prvo, ne treba da traže. Ljubav se zaslužuje i mora u nju da se veruje. Jelesići kuju planove za novogodišnje praznike. Traže destinaciju koju će posetiti, a izbor će sigurno biti Srbija, zemlja koju oboje vole i koja ima šta da ponudi. Novica Kojić, Televizija Pink.